Dakle, prvo želim da pojedem špagete sa ćuftama. Odlično. O, pa to je lako za baku. Pa dobro. Ostalo je da shvatim šta raditi dalje. Verovatno treba početi sa špagetama. Imam šerpu, imam špagete. Aha. Jao. Ne ulaze. Kako da ih stavim unutra? Hajde! Hej, ti šta radiš? Gledaj kako treba. Spuštaš špagete u ključalu vodu. I eto, same će se spustiti u šerpu i skuvati se. Kako divno ispalo. Šta? Da li su to špagete? Ne. Kupovne sigurno neću kuvati. Ja ću napraviti špagete sama. To nije teško, samo mi treba brašno. Zatim jaja, ulje i so. Sada dobro mešam da dobijem testo. Odlično. Sad ga treba razvaljati. To nije lako, ali moram se potruditi. Zatim sečem na tanke trake. Tako je. Dodajem malo brašna da se ne lepe za ruke. I stavljam sve u vodu. Da. Zatim pripremam škampe. Pažim ih sa povrćem na tiganju i serviram špagete sa škampima. Bellissimo. Šta se dešava? O Bože, da li vi uopšte znate da kuvate? Šta je ovo? Zemljotres? Što se dešava? Kako da izvučem ovo? Nemoguće. Imam ideju. Koristit ću hubabubu. Stavit ću je na tanjir, dodati malo slatkog sirupa. Da, obožavam čokoladu. I eto. Da vidimo šta imam ovde. Probat ću prvo ovu lepotu. Izgleda baš dobro. Kakav je ukus? Fuj, odvratno. Pasta sa sirom. Veoma primamljivo. Sad ću probati. Miriše baš dobro. Da, to je sjajno. Idemo dalje. Poslednje jelo. Izgleda tako slatko. Kakav je ukus? Super! Obožavam žvaku i čokoladu. Rešeno, ovo jelo je pobedilo. Da! Evo vašeg sledećeg zadatka. Hoću hot dog, jel može? Da, to neće biti teško. Gledajte, imam viršlu. Šta vi radite? Kako zanimljivo. Svaka čast, bako. Pozajmi ću ulje. Ova stvar mi neće trebati. Sipam ulje u tiganj i uključujem najjaču vatru. To je greška. Sada ubacujem viršlu. Ne, samo ne to. Joj, šta se dešava? Kako da ugasim ovo? U pomoć! Valjda je sve u redu. Budalo, ko to tako radi? Sve treba raditi pažljivo. Ovako. Gledaj kakva lepota. Sada dodajem malo senfa. I eto, šta si opet smislio? Tako je sigurnije. Eto, završio sam. Cool. Jao, amateri, nemate pojma. Ovako treba kuvati. Uzimam 2 jaja, zatim dodajem mleko. Sada treba sve dobro umutiti. Dodajem malo brašna. Odlično, to je baš ono što nam treba. Zatim sečem viršlu. Dodajem malo sira i stavljam na štapić. Zatim uzimam šerpu, dodajem ulje. Viršlu umačem u testo, zatim u čips. Da, tako je. I šaljem da se prži u ulju. Wow, to je divno. Dodajem senf i kečap. I eto, sve je spremno. Daj mi to. Tačno, to je baš ono što mi je falilo. Sad ću dodati što više sosova. Ovako je bolje. Prijatno. Dakle,
Da vidimo. O Bože, šta je ovo? Ne, ovo neću probati. A ovdje je nešto dobro. Sad ću da probam. Da, sviđa mi se ukus. Idemo dalje. Wow, pogledajte kakva lepota. Jedva čekam da probam. To je divno. Oduševljena sam. Ovo je sigurno pobednik. Čestitam. Tako se to radi. Da. O, šta je to? A sada hoću da pijem. Jel može? U redu, sve jasno. Već sam sve smislio. Sad ću napraviti nešto mnogo ukusno. Dakle, sve ovo dodajem u jednu činiju. Odlično. Zatim sipam kolu, malo fante i naravno sprajta. Da. Zatim zatvaram i počinjem da mučkam. Cool, odlično mi ide. O, ti si nepopravljiv. Okej, a ja ću praviti zdravi koktel od povrća. Pažljivo biram najsvežije povrće. A ako sumnješ, bolje probaj pre nego što dodaš. A da. O, i celer mi također treba. Ubacit ću malo. A sada sve to mučkam. A divno. Jao, to je odvratno. Neka hvala. Ja to neću raditi. Meni treba mala lubenica za koktel. Da. Sada uzimam blender i mutim sve. Da, odlično. Sad ću uzeti kiwi i ananas. Ananas treba iseći na velike kocke, a kiwi se može iseći na kolutove. A sa pitahajom ću se snaći običnom kašikom. Da, ukrasit ću koktel. A odozgo dodati još malo kokosove vode. To je to, lepota. Prijatno. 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 Wow, sve je tako lepo. Predstoji težak izbor. Probat ću prvo ovo. Izgleda dobro, ali ukus nije nešto. Razočarana sam. Okej, probat ću sljedeće piće. Kakav užas, šta je to uopšte? Ovdje ima nade. Izgleda slatko. A kakav je ukus? To je vrlo ukusno. Imamo pobednika, čestitam. Da, ko je najbolji? Ja sam najbolja. I posljednje jelo za danas, to je kajgana. To je lako. Sad ću sve napraviti. Wow, kako vešto je lepo. I ja ću sada uraditi isto. Ne ide mi. Kako vi to uopšte radite? To je nemoguće. Hej, šta to radiš? To je strašno. Dobro, naša kajgana je skoro gotova. Za lepši izgled dodat ću malo ukrasa. Odlično. Sviđa mi se. Nemate vi pojma. Sad ću ja da kuvam. Uzet ću ovakve kalupe. Da, unutra ću sipati jaja. 5 minuta i sve je gotovo. Ukrasit ću sve zelenilom i povrćem. Divno, zdravo i ukusno. I ja sam završio. Cool. Probaj. Kakvi mirisi. A šta je ovo? Da li je to kajgana sa ljuskom? Strašno, ovo neću ni probati. Probat ću ovo jelo u sredini, izgleda slatko. Ovo je veoma ukusno. Da, jako mi se dopalo. Kakva lepota. Kajgana palačinka, to je baš zgodno. Da, nije loše. Dakle, ko će biti pobednik? Težak izbor, ali odlučila sam. Ne mogu da verujem. I ja sam pobedila. Ovaj čips je baš ukusan. Ups. Ćao, drugari. Pripremite, molim vas, ovo.
ovo za mene? Jel može? A? O, cool! Wow! Nema šanse. Pa dobro, hajde da počnemo. Hajde, istisni se. Kako je to teško? Hajde, bre. Šta se ovdje dešava, jeli? Bako, prestanite! Ups, izvini šefe, nisam htjela. O, nemam više testa. Kakva šteta. Vi ste tako smešni. Ne mogu. A dobro. O, tačno. To je baš ono što mi treba. Okej, očistit ću bananu. Tako je. I izgnječiti je viljuškom. Da. Super. A sada dodajem jedno jaje i još jedno. I brašno. Sve treba dobro promešati. A mešam. A da. O, Liv. Hajde da se zamenimo, dušo. Izvoli. Šta? Nisam razumela šta je ovo. Fuj! Brokoli? Aha, dodajem jednu kašiku čokolade i ponovo sve dobro mešam. A da, super. A sada otvaram aparat za vafle. I sipam testo unutra. Odlično. A zatvaram, čekam nekoliko minuta i sve spremno. Ajoj, kako je vruće. Pravo na tanjir, dobro. Dodajem šećer u prahu. A zatim sipam najukusniji džem. I ukrašavam sve svežim voćem. Da, tako je. Uspela sam. Dobro, sad ću vam pokazati kako treba spremati prave vafle. Malo magije. To je baš ono što mi treba. Da, odlično mi ide. Sad ću napraviti pravo remegdelo. Šarene, lepe i neverovatno ukusne vafle. Zatvaram, dodajem još jedan sloj. Ponovo zatvaram. I gotovo, može se vaditi. Zatim stavljam sve na tanjir. Uzimam najukusniji sladoled. I stavljam ga preko vafle. Odlično, odozgo ide još jedan sloj. Dobro pritiskam, a sada nož. I seći ću vaflu na komade. Super. Umačem naše komade u slatke konfete. I pogledajte kakva lepota. Stavljam sve pažljivo na tanjir. A sada... dozvolite mi da uzmem vaš čokoladni namaz. Sad ću učiniti vafle još ukusnijim. Biće jednostavno neverovatne. Dodajem čokoladu. Gotovo. A sada istiskam. O, kako lepo curi. Neverovatno. To je to. Hajde, Liv, sada ti. Okej, ovo mi ne treba. A ovo baš treba. Dakle, stavljam žvaku u aparat za vafle. Sada zatvaram. I čekam. Nikada nisam video nešto slično. O, ni ja. To je to, može se otvoriti. Ups, kako to? Hoću da jedem. Hajde brže. A mi smo već završili, hajde probaj. Wow, kakva lepota. A šta je ovo? Ja, fuj. Ovo neću ni probati, nema šanse. A ovo izgleda privlačno. Da? Odmah ću probati. O da, ovo je baš ukusno. Super, svidalo mi se.
Opa, a šta je ovde? Sad ću da probam. Neverovatno, to je jako ukusno. Veoma mi se sviđa. Cool. Da, pravi užitak. Rešeno, to je pobednik. Čestitam. O, da, ovo je bilo lako. Ha. Znate šta? Hoću ovo. Ne razumem, šta je to? A ja razumem, treba će mi jako puno kikirikija. Da, cool. Kikiriki, zanimljivo. A ja ću uzeti fen i otopiti ovu najukusniju čokoladu. Da, tako je, drugari. Šta se to dešava? Objasnite mi. Pa pogledaj bolje, bako. Čini mi se da sam shvatila. Dobro. Uzet ću čokoladni sirup, sipati ga u kalup, zatim staviti keks, ponovo čokoladu, a sada nosim to sve u frižider. Šta je tu teško? A ja ću uzeti čekić. Da, udaram i još. Ovako. Svaka mi čast. Da, cool. Izgleda da je neko poludeo. Gotovo. Sada sve prelivam čokoladom. Biće jako cool. A sada gledajte šta imam. To je Mentos. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih u usta i dobit ću ledeni dah. Evo ga. Dakle, spremna sam da zaledim čokoladu. To je to. Nema šanse. Pa dobro, sad ja. Sipat ću kikiriki u blender. Odlično. Zatvaram, uključujem i čekam. Još malo, gotovo. A sad mi trebaju kalupi. Evo ih. Samo pogledajte kako su slatki. Napunit ću ih mlevenim kikirikijem. Odozgo ću staviti čokoladu. Da. Kako lepo curi. Još 2 kalupa. Gotovo. Izvinjavam se, mogu li da vas zamolim za pomoć? Da, nema problema. Okreni se. Da, hvala puno. Spremni smo. Prijatno, dete. Wow, koliko slatkiša me čeka da probam. Hajde da počnemo od ovoga. Ovo je tako slatko. A kakav je ukus? Wow, predobro. Da, baš mi se sviđa. Ok, došlo je vreme da probam sljedeće jelo. Sad ću da zagrizem. Super. Čekajte li, gde je Phil? Tako se teško grize. To nije u redu. Ne odgovara. Wow! Kako veliki slatkiš. Ovo definitivno želim da probam. Da, ovo je jednostavno super. Prosto neverovatno ukusno. Ovo jelo je pobedilo 100%. Šta? Da, uspela sam. To. Wow, hoću ovaj koktel, jel može? Hajde, spremite ga. Ok, sad ću napraviti najukusniji koktel. To nije teško. Gledajte. Prvo ću sipati marshmallow. Da. Zatim ću ga iseći na 2 dela. I zalepiti za čašu. O, da. Zatim umačem čašu u kondenzovano mleko. Zatim u slatke konfete. Da, odlično. Moja čaša izgleda prelepo. A sad je vreme da napravim koktel. Uzet ću sladoled
i istopiti ga uz pomoć fena. Da, ovako. Odličan posao. Sipam sladoled u čašu. Preko dodajem šlag i ukrašavam sve slatkim konfetama. Dodat ću još malo slatkiša za lepotu. I dobit ću nevjerovatno lep i ukusan koktel. To je divno. O, ne, to nije to. Sad ću vam pokazati kako izgleda pravi zdravi koktel. A mešam sve sa stojke. Kako odvratno. Da, gotovo. A zatim ću sipati koktel u čašu. A želite li da budete zdravi? Onda pijte prave zdrave koktele. O, da. Sad ću nacrtati srce. I eto. Gotovo. Moj koktel je spreman. Zadovoljna sam. Kako to uopšte može da se pije? Ne razumem. Dobro, moj čokoladni koktel je također skoro gotov. Sad ću ga malo ukrasiti. Čini mi se da znam ko će u ovom krugu uzeti pobedu. Da, to je to. Aha, kakav lep koktel. Ovo je nešto obično. A ovaj koktel je jako privlačan. Sad ću ga probati. Super, sviđa mi se. Pa dobro. Iako mi deluje čudno, probat ću. Fuj! Nema šanse, ovo neću piti. Treba mi hitno nešto slatko. Da, ovo je divno. Imamo pobednika. Čestitam, ovaj koktel je najbolji. To jesam rekla. Ha! O da, hajde svi da plešemo. A sada vi, šefe. Cool. A sada ti, mala. Šta? Ja?